Dobroveče svima, dragi gledalci koji gledate upravo Grand Online. Evo, nalazimo se u Skadarskoj 34, gde zvezde Granda upravo proslavljaju Brenin rođendan. Srećan rođendan našoj lepoj Breni od zvezda Granda. Sa nama Muharem Hadrović. Muhareme, kako se provodite večeras na lepom Breninom rođendanu? Odlično, znači fantazija, evo došli smo tu malo napolje da izađemo, da se provjetrimo, znači situacija, atmosfera odlična, skupili smo se svi standardno, nastavljamo tradiciju i eto, veliko mi je zadovoljstvo da sam dio večerašnje noći. Baš mi je drago što ste došli upravo iz vašeg mesta, iz predivnog Mostara, šalim se. Kako brani svoje mesto? Nije bravo, samo Mostar lep grad. Bravo. Znači, niste nikakvu grešku napravili što ste njega stavili za voditelja večeras. Bravo, to vam je jedan veliki plus, svaka čast. I još jednom, srećan rođendan lepoj Breni. Tako je, sve najbolje lepa Breno, uvijek nam tako lijepa bila. Evo, posle nekoliko sati, Žarko, kako je na žurci? Boga mi, ludnica, moram se malo da izađem, da se izvetrim, pošto je pakao unutra. Da, baš. Dobra atmosfera, dobro pevanje, ne znam, napili smo se svi, pola je već završilo na intenzivnoj ispiranju, ali to je samo dokaz kako dobre žurke pravimo, tako da, to je to. I još jednom, srećan rođendan lepoj Breni. Da, srećan rođendan lepoj Breni. Ona nas je zvala da dođemo kod nje na rođendan. Ali pošto nismo mogli, već smo zakazali, ne bi bilo u redu prema drugim ljudima koji su došli ovdje da odemo tamo. Tako je. I mi slavimo ovdje Brenin rođendan. Ljubav je najlepša. I pa i sad.
Sitne, sitne, baj, baj, sitne, sitne, baj, baj, drugo me se ne daj. Sitne, sitne, baj, baj, sitne, sitne, baj, baj, čak i gana nisam trezna. Još jednom dobro veče, svi dragi gledaoci, uživajte u Grand Online. Sa nama večeras pobednici četvorka Zvezde Granda, došla je da proslavi rođendan lepe Brene. Kako se osjećate večeras? Najbolje je moguće. Fenomenalnije. Baš mi je drago. Jeste vi dobro večeras? Da, šta ti kaže? Da, izveo ga malo ugra. Da, šta je? Jo, hamo, vidim u glavi, jo, hamo, vidim u glavi. Nasmajke, nasmajke. Jeli, koliko se nismo videli? Od zadnji put. Koliko ima? Od zadnji put. Ima. A ja mislim od zadnji put. Halo, halo je bilo posljednje emisije. A koliko? Halo? Halo, halo. Je li tako, a? Je li tako? I samo da znate, ovaj skup je poklon restorana Topčiderac za sirotinju. Dobroveče svima i od mene. Dobroveče, sa nama i Ivana Dimkovski. Dobroveče, dobroveče, dobroveče. Si donela mikrofon? Nisam, zaboravila sam. Nema drugog mikrofona. Ništa ljudi, ostanite uz Grand Online, uživajte u dobrim pesmama, sjajnim životima vašim. I srećan rođendan, lepoj Breni. Srećan rođendan!